Pozdrav svima, vidim da je dosta vas ovde. Kao što sam u prethodnom live-u rekla, sačekat ćemo dok se okupe ljudi. Volam bi eto da mi napišete ukratko šta vas je to nekako povuklo i privuklo da dobroveče svima, da budete deo ove meditacije i ovog jednog zajedničkog druženja u ovom obliku. Volio bih to da u par reči dok se ne okupe svi ljudi. Pozdrav, baš mi je drago što se toliki broj. Ja ću pripremiti sve ono nešto što sam pripremila kao nešto prateće, što volim da bude kraj mene. To je jedna sveća. Eto, predlažem i vama, ako imate negde pri sebi neku sveću, zapalite je, neka bude tu prisutna, pogotovo što današnja karta je ta koja nam donosi energiju transmutacije i da mnoge niske energije smo sada u prilici da zaista transmutiramo tim nekim unutrašnjim svetim plamenom koji je pojačan tom ljubičastim plamenom koji zaista sve energije prevodi iz niskih u one neke visoke vibracije i to je taj plamen koji sagoreva sve to nešto što ne želimo. Spremam i malo tamjana. Eto, predlažem vama ono što imate pri ruci, sada ne morate da se opterećete. Ja ću ovde u ime svih nas da obavim i taj jedan ritual. Tako da, vidim, vi ste nešto pisali. Ostavila sam, sad je 21:16, do 20:21:20 i onda krećemo sa meditacijom. Kaže Pleiaden Princess, tvoja divna energija, draga Sanja, hvala. Bojana Vuković kaže nešto novo. Renata Smith kaže ugodna večer, volim tvoj glas i tvoju energiju, hvala. Mislila sam da ste već počeli, super, stižem. Ja sam već rekla da je nekako lepo da sačekamo jedni i druge. Dragana Crnjeković, meditacija grupe ima veću moć za pročišćavanje. Eto, imate lepa ove i namere i ono nešto što je vas povuklo da budete deo ovog. Kaže Mara, Mara Tamić kaže, nisam ni znala da je to u planu, dakle, intuicija, draga Maro, ti si eto baš onako neko ko je pratio svoju intuiciju i na pravom si mesu. Jako mi se dopadaju meditacije, super friz, ovo je friz, ja sam došla iz teretane pre 40 minuta, danas smo pomerili trening, pa sam došla ranije, tako da ovo je friz koji je ono što imam, to je. To vam je što vam je. I meni i vama. Ok, dobro. Vama prije uglavnom moj glas i eto ta moja neka energija, koja naravno uvek i kroz glas mora da bude. E sad sam videla, videla sam sebe u displeju, danas sam dobila, pominjala sam da jedan mladić samo po eto, dobio preporuku da počne da me prati i onda nakon nekog kratkog vremena dobio je želju da mi pokloni narukvice koje pravi. U storiju sam vam pokazala, inače bilo mi je žao na prvom mestu da otvorim ovu divnu kuticu i morala sam da presečem ovaj končić, ovo je vosak. On se zove Marko, eto, to sam u tom nekom live-u. Pogledajte koliko je to divna kutijica u kojoj je smešteno. Marko, inače, totalni optimista je njegov profil.
I vidim da on to ne reklamira nešto, mislim, a baš onako divno. Divna baš narukvica i ja to rado je nosim sada za ovaj live i za ovu meditaciju. Imamo još jedan minut. Eto, ako ste zapalili neku sveću, nešto, bilo bi lepo. Nije ništa neophodno, meni je to palo na pamet, eto da vam predložim da imate kod sebe. Jer bi možda vama bilo prijatnije i prijatnije biste se osjećali. Ja ću pustiti neku finu muzikicu da ide u pozadini, jer uvek je i muzika ta koja doprinosi tom nekom našem vibracijskom, nekom upijanju. A sad mora da prođe reklama. I evo, dok prođe reklama. Evo ovako, ovu meditaciju nadam se da ste potrebni. Da ste spremni i da su svi oni koji su imali nameru i želju da budu deo ove meditacije, da su već ovdje. Počet ćemo pre nego što uđemo u onaj dublji deo meditacije. Otvorenih očiju ćete pratiti samo par nekih stavki kako biste mogli na pravi način da se zaista opustite i na pravi način pratite je. Prvo ćete osloboditi sve energetske meridijane, odnosno ako su vam prekrštene ruke, prsti, noge, oslobodite. Ruke opustite pored tela, noge probajte da budu paralelno, ako ne, onako kako je vama prijatno, samo nemojte da ih držite prekršte. Sedite u stolicu tako da vam leđa budu što pravija, što ravnije. I onako malo oslonite leđa u stolicu da osetite podržanost i da osetite da imate oslonac. Dlanove okrenite na gore. Nadlanice neka vam budu na butinama, ali tako da otvorite dlanove. I to sad, zato kažem, nemojte da zatvarate oči, da biste osjetili kakav im je osjećaj u prstima, da je otvoren dlan, da nisu skupljeni prsti. I stopala stavite ravno na pod, tako što malo onako pritisnite jače, vrlo malo, nemojte ništa da silite. Samo malo utisnite stopala da osjetite baš taj dodir sa tlom i da osjetite taj neki dodir da je tu, da je prisutan i da imate tu neku, taj neki osjećaj veze sa tlom. Također, pre nego što počnemo, tri puta ćete udahnuti duboko, tako što ćete udahnuti, zadržati do dva i onda pokušati još malo dublje da udahnete, tako što ćete pogurati dijafragmom vazduh prema stomaku. Kada udahnete taj drugi put, zadržat ćete još jednom, brojeći do dva, i onda ćete da izdahnete na usta. Pazite samo da vam nije sveća ispred vas kao što je ispred mene. I to ćemo raditi tri puta. Ajde sad, sedite ravno, oslonite dlanove i udahnite. Držite do dva, udahnite još jednom i izdahnu usta. I još jedan udah. I još malo dublje. I izdah na usta. I još jedan treći put. Zadržite. Udah. I izdah na usta. Sada polako sklopite oči
i nastavite da dišete ujednačeno, duboko i svakim udahom i izdahom osjetite kako se sve više opuštate, kako su vam ramena sve opuštenija, kako se grudni koš širi i spušta ritmično. I sve više i više vaše telo dobija na težini, osjećate kako sve teže na stolici i sve opuštenije je. Sada kada ste se fizički opustili, dopustite svom umu da se potpuno opusti i on i da otpusti sve misli. A ako se eventualno bilo kakva misao pojavi, samo je pustite da prođe. Nemojte je ni razmatrati, nemojte je ni odgurivati, a posebno ne analizirati, već samo pustite da prođe. I ona je deo vas. Nastavite da dišete duboko, ujednačeno. I sada već svakim udahom i izdahom sve laganije, laganije i sve sporije dišete. I sve vas više privlači vaš udah i izdah. I zato svu svoju svest usmerite u ovom trenutku na dah. I tu jednu centralnu liniju koja vam prolazi kroz vaš grudni koš. Osjetite kao da celo vaše postojanje je tu, u tom centru. Držite sebe tako centriranim, nastavljajući da dišete. A ja u ime svih nas ovde pozivam Arhanđela Metatrona da dođe i da svojom suštinskom svetlošću ispuni naša tela, fizičko telo, emotivno, mentalno i potpuno zlatnom narandžastom svetlošću ispuni kompletno naše duhovno polje. Kako svakog od nas ponaosob, tako i ovo kolektivno, svih nas ovde koji smo deo ove meditacije i svih onih koji će kasnije biti deo nje. Udahnite. I svakim udahom osjećajte kako zlatno-narandžasta svetlost sve više putuje vašim fizičkim telom i ispunjava svaku ćeliju. Nastavlja da se širi i ispunjava i emotivno i mentalno telo. A onda izdahom pustite da sva ova moćna zlatno-narandžasta svetlost ispuni i kompletno vaše duhovno polje. Hvala ti, Arhanđele Metatrone. Zahvaljujem u ime svih nas.
Osjetite kakva je ova svetlost, potpuno nova za vas. Osjetite koliko je u njoj sigurnosti, neke nove slobode, ali i neke nove uzvišene energije koja vam baš daje taj osjećaj sigurnosti i slobode. Prepustite se malo ovom osjećaju, ove nove svete energije Arhanđela Metatrona, koji će nas i voditi kroz ovu meditaciju i pružati nam osjećaj i uzvišene inspiracije i sigurnosti. Potpuno upijajte ovu svetlost i osjećajte koliko ova energija počinje da vas vodi na neki nov način. Sada obratite pažnju visoko iznad vas. Iz nepregledno velike visine stiže zrak bele svetlosti. Veoma odlučno, brzo, ali prijateljski se kreće prema vama, pravo ka vama. Spušta se pravo na niže, pravo do vas. Kako se sve više približava, vidite koliko je to čisto bela, sjajna svetlost. Zrak svetlosti koji, kako se sve više približava, znate da je namijenjen vama. I sada se već veoma blizu spustio na oko jedan metar iznad vaše glave. Tu je usporio. I primetite kako ulazim u vašu čakru zvezdana kapija. I počinje da je aktivira i da je otvara. I da ta čakra se rasplamsava kao vatromet svojom zlatnom svetlošću i sve više se otvara i širi da primi ovaj kosmički zrak čisto belog svetla. Ova bela svetlost nastavlja niže, aktivirajući i čakru zvezda duše, gdje su svi vaši talenti i darovi koje ste uspješno živjeli i prenosite ih kroz sve živote. Neke od njih da uspješno živite i sad. Nastavlja da se spušta niže, aktivirajući i uzročnu čakru, vaš lični mjesec. I onda stiže do vašeg fizičkog tela. Osjetite blagi dodir na vrhu glave. Strujanje. Čak možda i kružne pokret. A onda samo primetite kako se vaša krunska čakra kao levak otvara za ovu čistu, belu, kosmičku svetlost, prepoznajući je, radujući se
i šireći svoju svetlu zlatnu svetlost kao aureol na vrhu vaše glave, dopuštajući da uđe u vaše telo i donese sveto znanje, mudrost, inspiraciju, ljubav i svetlost koja je ovde da bi u vama budila vaše sveto nasleđe. Čisto bela svetlost se nastavlja kroz vaše treće oko, čisteći ga i budeći ga od slojeva iluzija koje su svo ovo vreme vas sprečavala da vidite suštinu ljubavi u vama, oko vas i kroz vas. Spušta se do grlene čakre gde spira sve strahove od iskrene komunikacije. Ispuštajući se niže stiže do vašeg srčanog centra, čija takođe bela boja sa radošću dočekuje ovu kosmičku ljubav svetlosti. Primetite kako se spajaju ove dve energije i počinju da pulsiraju zajedno, a vaš srčani centar sve se više i više aktivira i otvara i nemojte da se zadržavate, pustite ga da se sve više širi. Koliko god ova kosmička svetlost može ljubavi da prenese, a vaša srčana čakra da primi, samo pustite. Čak i da se otvori sve od ramena do ramena, samo pustite i osetite koliko je nežnosti i snage u ovom trenutku. Bela svetlost nastavlja da se spušta kroz vaše biće i stiže do solarnog pleksusa, centra vaše moći. I one moći kojom doživljavate ljubav koja vam stiže do vas iz okruženja. Ova svetlost jača vaš solarni pleksus. I kao da pročišćavam tako što usklađuje frekvencije, da biste mogli da prepoznate samo ljubav koja dolazi od svakoga i od svega u vašem okruženju. Pustite da ova svetlost nastavi niže i stiže do vaše pupčane čakre, one koja je stigla tek kada su nam se portali pete dimenzije otvorili. Nekome je ova čakra otvorena, kod nekoga još uspavana, ali ova kosmička bela svetlost dodiruje i ovu čakru. To je ona koju smo živeli dok smo imali život na Atlantidi. I kada smo znali da sav život i biljaka, životinja, svih insekata, svih ptica, svih gmizavaca, svega što nosi život u sebi je deo nas. I mi svi činimo jednu celinu. Nastavlja niže sve do solarnog pleksusa, sakralne čakre, budeći sve one najsvetije ljubavi i odnose koje imamo. I stiže do korenske čakre.
Sada samo obratite pažnju na taj kanal svetlosti koji se pruža kroz vaše biće. Koliko je sjajan, čist, koliko pleni svojom belom bojom. U ovom trenutku znate da je taj zrak svetlosti došao od onog izvora koji vama pripada, koji jeste deo vas, a sa kojim niste odavno bili u vezi. Sada mentalno pozovite, možete i naglas, svoje više ja, najvišu tačku vaše svesti, da se spusti kroz vaš krunski most, spajajući sve čakre i da se ukoreni u vašoj korenskoj čakri. Za to vreme možete mentalno ili naglas da izgovarate: ja sam moje više ja. Ja sam moje više ja. Ja sam moje više ja. Sada ponovo obratite pažnju na čitav taj stub svetlosti koji se pruža kroz vas i primetite koliko je još više čistoće i sjaja u toj beloj boji, još više one zaslepljujuće beline, ali koja ne boli. Ona ne zaslepljuje, već pleni svojom lepotom i čistoćom. Ako vam se u ovom trenutku javlja neki osjećaj, nešto se menja, pokušajte da zapamtite. Verovatno će vam značiti. A onda kosmički zrak bele svetlosti samo propustite kroz vaše noge, duž celih nogu, sve do stopala, i pustite neka probije vaša stopala i siđe do čakre zvezde zemlje. Vašeg energetskog centra koji vas vezuje za planetu i koji čini deo vašeg postojanja na Zemlji. I ovaj se centar potpuno otvara i kompletno je spreman da primi svu ovu vašu novu energiju u vaše ovo zemaljsko postojanje. A onda samo primetite da ovaj kosmički zrak bele svetlosti nastavlja kroz sve slojeve zemlje, sve do srca planete. Samo dišite u ovoj novoj energije koja struje sada kroz vas. Sada se dobro zagledajte u čitav ovaj
zrak svetlosti odakle polazi, prolazeći kroz kompletno vaše biće, sve do centra zemlje. Dobro se zagledajte u tu reku bele, čiste svetlosti. Svetlost je jaka, ali dobro se zagledajte u njen središnji deo. I primetite da u tom belom zraku niz različitih stvari koje putuju kroz njega zajedno sa njim. To je niz vama poznatih predmeta, simbola, nekih vama dragih stvari, vaših darova i talenata. Svi oni zajedno sa tom vašom svetlošću protiču kroz vas, silazići duboko u zemlju. Pratite ih kako svaki od njih postaje po jedno zasejano seme u srcu planete Zemlje. Svako ovo seme je poslato moćnom energijom Arhanđela Metatrona i postaje začetak nove energije koja vam pripada u ostatku vašeg života na planeti Zemlji. Sada u ime svih nas pozivam Arhanđela Metatrona, Arhanđela Sandalfona i sve naše anđele čuvare da zalivaju ovo seme, svo ovo seme, i da ga neguju. Kako bi mi mogli da prepoznamo da je sve to doneto samo zato što je naše postojanje sada i ovde. Jer mi smo ga doneli sa sobom i sa verom ga predajemo zemlji. Da prepozna blagoslove svakog od tog novozasijanog semena. Pozivam i sva bića svetlosti da nas okruže i pruže nam podršku. Da nas ohrabre. I da shvatimo da smo mi već ovladali svim tim sposobnostima, blagoslovima i talentima. I ispune nas hrabrošću da ih iznesemo u spoljni svet u savršenom trenutku. A tebe posebno, Metatrone, pozivam da nas sve ispuniš strpljenjem dok se ne pojavi taj savršeni trenutak, da shvatimo
da se samo usavršavamo sa svim tim darovima i talentima. Hvala vam, arhanđeli. Hvala vam, anđeli. Hvala vam. Sva ostala bića svetlosti koje ste tu sa nama. Da biste pomogli da svu ovu novo pridošlu energiju upijemo, negujemo i nastavimo da živimo kao prava uzvišena bića svetlosti i ljubavi. U ovom trenutku osjetite da sva svetlost koju vidite i osjećate želite i da je otelotvorite i da je širite svuda oko sebe. Ovo je trenutak kada vaša svrha počinje sama da vam se predstavlja. Kada počinjete da preuzimate odgovornost za nju i počinjete živjeti u toj, u njoj i sa njom. Jer vaša prava svetlost je vaša najuzvišenija suština postojanja. Sada tražite od vašeg višeg ja da vam predstavi vašu svrhu koju ste odabrali da ostvarite u. I da kroz vašu ljubav otelotvorite. Sada pratite sve. Jer se odgovor može pojaviti na najrazličitiji način. Provedite neko vreme prateći svaki osjećaj i senzaciju vam. Ako se ne pojavi odgovor, ne u ovom trenutku, znajte da se u vašem DNK ipak u ovom trenutku aktivirala svetlost. Aktivirao se kod kojim vaša namera počinje da živi i vi da živite sa namerom svog kosmičkog nasleđa. Ono počinje da oživljava u vama, a vi ćete svaki naredni korak otvaranja vaše svrhe sa lakoćom prepoznati. Udahnite duboko i zahvalite vašem više ja, vašim anđelima čuvarima
Arhanđelu Metatronu, Arhanđelu Sandalfu i svim bićima svetlosti koji su tu da nas podrže na planeti Zemlji, kako bismo živjeli najuzvišeniji oblik ljubavi i svetlosti koji smo doneli sa sobom. Polako promrdajte ruke, vrat. Možete se protegnete malo ako vam je potrebno. Ako imate neku tečnost kod vas, vodu, čaj, možete popijete. I eto, možete mi napišete, imamo još nešto malo vremena, možete napišete kakav je bio osjećaj, da li ste nešto osvestili, koliko vam je bilo prijatno. Vidim da su se neki malo kasnije uključivali, ne znam da li su ostajali. Evo, počinjete da pišete. Kaže, sačuvajte obavezno. Naravno, 24 sata će biti u storiju. I kasnije će biti na YouTube. Dragana fotografi, hoće li ostati live pošto se sad uključuje? Hoće, 24 sata je u storiju, nakon toga ide na YouTube. U stvari, već sutra prepodne, verovatno. Jelka, kaže, sjajno, o, divna, tako mi je drago da ti se dopadam. I zanimljivo, kako sam završila meditaciju, tako se čulo neka notifikacija, nešto se dešava, kling, ono kao da je ono zvonce, ono kao kraj, ajde. Dragana Gaga Ivković, divno, draga Sanja, pridružiš se pred kraj, da li ćemo moći naknadno? Da, u storiju ovdje na Instagramu 24 sata, nakon toga YouTube kanal Sanja Ćirković, veoma originalno se zove, ali nosi moju originalnu energiju. Ivančica kaže, fenomenalna meditacija. Slučajno se uključih na sam početak. Da, jeste, baš sam primetila, ti si baš došla u trenutku pre nego što sam počela. Lana 994, divno, uživala sam, hvala, divno, Sanja, da, sačuvajte, divno, iskreno. Prijetno. Jelka Metatron, o, da. odlično, baš mi je drago. Izgleda da je svima prijelo. Kaže, Bojana Vuković, u trenutku pozivanja svog višeg ja, došla je pesma Lepe Brene i tekst Sve do kraja sveta dalekih planeta, sa tamo bih išla ja. Magično. Ja, to je i lepa melodija i lep tekst. Mislim, ja mislim da cijel taj album, ja sam dobila za rođendan tu ploču, čini mi se, ona, kako se to zvalo, LP, ploča Lepe Brene, gdje je bila ono, Seretem i tako, ne znam, sitnije, cile sitnije. Čini mi se da je bila i ta pesma, ali znam da je bila i ova Sve do kraja sveta. O Bože, me zapevah ja. Olja kaže, vrlo opuštajuće, peckanje u stopalima na dlanovima, ježenje tela, prelep. Ova meditacija negde je i otvara vaše čakre na dlanovima i na stopalima. Da zaista znate da vaše ruke su tu, da biste svu tu ljubav kanalisali kroz njih. Da li vi stvarate nešto vašim rukama? Ili
jednostavno ono sve što je ljubav koja ide kroz vas je da biste nekome ljubav dali tako što biste ga dodirnuli, pružili neki nežan dodir. Ali naše ruke jesu tu, naša duša je došla zbog taktilnosti, zbog ovog tela. Tako da moramo da naučimo da znamo da naše čakre na dlanovima i na stopalima posebno ovde su aktivirane i koristite ih. Sada smo u tome da moramo da naučimo da koristimo i naše ruke i stopale i da ih poštujemo. Marti, jao, to je Martina koju sam prekrstila u Martin. Divno i moćno odlebdjela i na vaš glas sad opet sam tu. Već sam meditirala sa Metatronom i kad sam videla njegovu kod vas, morala sam sudjelovati. Odlično, Marti, baš mi je drago. Marti, njegovu kocku, ove, divna je. Pokušavam da nađem negde gorski kristal, da bude, ove, da bude sa tim nekim njegovim simbolima. Geometrijski simbol, on je the boss što se tiče geometrijskih simbola. Milkica, nisam stigla na meditaciju, mogu naknadno. Naravno, Milkice. Kaže Ivančica, a meni pakovanje roše bombona sa zlatnom folijom, ali mislim da nisu bombone. U stvari, na pravom sam putu. Znam šta to znači za mene. Mogli ste vidjeti razne, možda nešto što vas, eto, kao što kaže zlatne roše bombone Ivančica, mogla nešto što vas asocira na nešto vama poznato, ali će tek naknadno da vam se u stvari pokaže šta to jeste. Na kraju krajeva možete i da ne saznate to nešto što ste vidjeli tačno šta je, ali dođe trenutak kada se sve to razjasni. Eto, i tonje u san, podrhtavanje noga i kole, nogu i kolena na dole. kaže Olja, verovatno za ono što sam rekla, čakre na rukama i nogama, kaže, moja masaža će biti isceljujuća od danas, ljudi, zakažite tretman. kaže Bojana Vuković, meni u krunskoj čakri bilo najintenzivnije, kao da sam imala levak kroz koji se uliva svetlost. Pesutova, zakasnila sam na meditaciju, nadam se da će, naravno, ostaje snimak. Kaže, ja sam jedva čekao da završite da skinem čarape. Verovatno je neka vrućina bila, neka energija koja je izašla. kaže, Badema, kad si pomenula svrhu cvet, iris se pojavio. Hvala, divno. Divno, iris, kako je to lep cvet. Kaže, kako ste me se samo setili, Marti? Imam neko mamutsko pamćenje. Ja ne znam, meni takvi neki pojmovi ostaju. Ponekad kad je onako sasvim normalno kažem neke stvari, onako što su bile tema razgovora, što se dešavalo, ljudi ponekad kao, kako to pamtiš? I tako u detalje. Ne znam, meni to kao bude normalno da treba da se zapamti, ali... kaže, divna umirujuća muzika, isto sa čarobnim tvojim glasom. Divno, toliko mi je drago da vam je ovako prijelo. Ovo je zaista bilo, ja moram da vam kažem, onako najiskrenije. Evo ovako, prvo ću vam reći, ovo je muzika sa YouTube kanala. Sad ću da vam kažem. Meditative Mind. A
na početku ima brojeva 963 Hz plus 852 Hz plus 639 Hz. Inače se zove Miracle Tones, Activate Pineal Gland, Open Third Eye, Heal Heart Chakra. Tako da, meni se svidjelo zato što nema puno tona. Mislim, ravna je, onako vrlo smirujuća i... Kaže, sanje vrele dlanovi i konačno obe strane došlo u balans. To, draga Sanja, odlično. Kaže, badema, blizanac, devica, to može. Da, pa ne znam, valjda to moje pamćenje tako blesavo onako ide. A neke stvari koje moj suprug posljednjih 6 mjeseci iznosi kao, ali to su stvari koje su negdje njega dotakle ili smo mi zajedno proživjeli kao nešto što je nama neko nešto uskratio za 2-3 godine braka, mislim naravno da smo doživjeli svega i svačega u životu. I onda on kad priča tako nešto, a ja onako... da li on to sanjao, onako. I onda se setim da jeste bilo tako nešto. Ja sam bukvalno te stvari uopšte nisam shvatila na način na koji je on shvatio toliko dramatično. Čak ni tad, eto, pre 20 godina neke stvari koje su se dešavale, da sam ja smatram da je neko nešto nas namerno hteo da zajebe ili da nešto, ono, kao da nam uskrati, da nam namerno napravi nešto, kao samo mi da ne uspemo u nečemu. I eto, nisam se opterećivala svih tih 20 godina unazad time. Ali, kažem, eto, neke stvari pamtim, a neke, verovatno, ono koje on zapamti, misli onda su mu bitne. Kaže, Senkica, radujem se već novoj. Pošto je veliko N, misliš, verovatno, na novu godinu. Ili možda na novu meditaciju, ne znam na što si sad ovom prilikom pomenula to novoj. A ono što se tiče, kažem, baš ono što sam htjela vam kažem, iskreno da vam kažem, ova meditacija je zaista, ja sam morala da sednem da je napišem. Jer je počela me hvata, kao što sam rekla, imala sam tremu, ali mene pre 3 dana počela da hvata nervoza. Ja sam najavila onako kako sam imala sa metatronom u jednom razgovoru naznaku da bih trebala na današnji dan da uradim meditaciju. I to da bude uživo, ja kažem, znači još jedan test, još jedno otvaranje za mene, nešto novo da radim. Potvrdio je da to je pravi trenutak, na pravi način da usmerim svoj glas, svoju energiju, da uživo dajem ljudima kroz ovakav vid prenosa energije. Međutim, meditacija nigde. I onda pre 3 dana sam počela već malo onako i da budem nervozna. A već u sredu sam bila mnogo nervozna. I onda sam pitala hoće li to biti uživo prenos od njega, jer jednostavno ja sam neko ko ne piše meditacije. Ja sam neko ko ne zna da ih smisli. Meni meditacije dođu ili kad ja sklopim oči, pa mene nešto vodi i onda je kroz taj moj doživljaj ja mogu to da sročim i da prevedem u neki vokabular i da ispišem. Ali ja da sad sednem i da smislim, nisam baš sigurna da bi to bilo, pogotovo ne ovako. Ali sam onako već uspaničeno rekla, hoće to biti uživo, ne dobijam nikakav odgovor, sve dok nije bilo u jednom trenutku da sednem da pišem. Ja sam sela da pišem. Vidite koliko je ovo i žvrljano, a namerno nisam htjela da prepisujem, jer je to bilo bukvalno opisanje one energije koja je bila tada prenešena. I ja sam ovo samo jednom pročitala, onako sam bacila pogled i
ja sam jednom prošla onako energetski, ali sam pretrčala i bilo mi je dovoljno. Rekla sam, ne, ja ću to raditi ovde sa vama. I nisam htela da, nisam htela da nešto dodatno ni menjam, niti da, niti ja da imam to neko iskustvo pre ovog. Da vidim šta ste još napisali, jer mislim da imamo još jedno 2-3 minuta. Kaže Bošnjak, ne znam zašto mi ne uspeva da se uključim. Znaš kako, imaćeš, ostaće ti ova meditacija, možeš da uradiš naknadno, slobodno, to ti je potpuno isto, jer sam je tako i izgovarala i za svakog ko bude kasnije radio. Lana, draga Sanja, već neko vreme, sad u mojoj sobi, čas kasni pola sata, pa žuri 15 do 20 minuta, volio bih da čujem tvoje mišljenje, šta bi to po tebi trebalo da znači. A inače za meditaciju rekla da je bila predivna. Na prvom mestu, prvo odnesi kod nekog časovničara da vidiš da nije on nešto pobrljaveo. Prvo budi s tim načisto. A onda malo razmotri sebe kako ti vidiš svoje vreme, svoj raspored nekog vremena i onog nečega kako ti koristiš vreme, koliko tebi znači vreme kao pojam, kao nešto što poštuješ, vremenske termine, vremenske rokove, da li zameraš drugima, neke stvari, a u stvari samo razmisli ako ti je pojam vreme, da te veže na to da je za tebe, tebi nešto predstavlja, vreme je za nešto. Onda zamoli Metatrona, ako je već ovaj sat meni signal da mi je vreme za nešto, pokaži mi tačno šta je to, vodim. Evo, ste videli koliko je sad svetlost bilo u trenutku onako jača. Pokaži mi, jasno mi pokaži, jer Metatron je onaj koji negde nama predstavlja vreme. I zna nekada razvuče vreme kad nam je potrebno da stignemo negde na vreme. A znao i da ubrza neke stvari, ali naravno isto pazite kako tražite. To sa vremenom da vam produži ili da, da skrati, to vodite računa. Tačno morate tačno da naglasite stavke, inače može nešto bude odloženo ili da se ne desi uopšte i tako. Tako da, naježila si se, znači tebi je već došlo. Ti sad i mentalno, ako ne razumeš, znaj da već si primila, na osnovu onog što sam ti rekla, već si primila informaciju koja je potrebna. Dragi ljudi, aktivirali su se kodovi u nama. Hteli mi to ili ne? Znali ili ne znali? Da li ste dobili jasno usmerenje sa nečim što možete da vidite, makar kao izmaglicu, a u izmaglici vi sa nekim novim životom i da vam je predstavljeno nešto što možda nikad niste zamišljali. Ali u svakom slučaju, svi ti neki kodovi tog nekog svetog nasleđa, onog nečeg što smo doneli, zasejano je sa nama, i počet će da se budi. Molim vas samo, pratite vašu energiju. Jer počet će da vam se otvara. I da vam se dešavaju stvari za koje mislite da vam ne znate kako ćete s njima. Nemojte ni da mislite. Samo ih prihvatite. Samo sve ovo prihvatite. I znajte da zaslužite. Mir i radost. Pozdrav!